Svi poslovi obrade i transporta pošiljki iz unutrašnjeg i međunarodnog saobraćaja obavljaju se od danas na jednom mestu, na oko 200 kvadrata u renoviranom prostoru stare pošte. Ovaj poštanski sektor radi neprekidno 24 časa i preradi dnevno i do 100.000 pošiljki. Novi prostor je sada funkcionalniji. Površina rampe za utovar i istovar je 60 kvadrata umesto do sadašnjih 8. Postoji takozvana pancir prostorija, čime se smanjuju troškovi za transport novca i bezbednost. Ima pošta u jadnom stanju, da se slažemo oko toga. I više nego u jadnom stanju. I ti ljudi zaslužuju da imaju bolje uslove. I u narednoj godini jedan dobar deo sredstava biće namenjen da se poboljšaju uslovi rada u tim sredinama. Ono što se tiče vas lično, evo i ovde ću da ponovim, ovo je najteži deo posla, znači ovo je baza, jel? Tu se radi teren, tehnologija. Pokušat ćemo da koliko god to možemo, mada ja u tu gimnastiku ne verujem mnogo, nagradimo ljude u tehnologiji na pravi način. 26 zaposlenih u Poštansko-logističkom centru posle 28 godina rada u teškim uslovima u prostoru kod autobuske stanice konačno imaju bolju radnu sredinu. U Kragujevačkoj pošti izražavaju zahvalnost rukovodstvu na razumevanju i podršci da se obezbede bolji uslovi rada. Znate da smo radili u neuslovnom prostoru i zahvaljujući razumevanju generalnog direktora koji je prepoznao da loši uslovi rada utiču i na, naravno, loše zdravlje radnika, a samim tim i na poteškoće u organizaciji posla, mi smo uspeli da nađemo ovaj prostor i da se preselimo posle toliko godina. A poštanske usluge su od danas dostupnije žiteljima Jovanovca, Cvetojevca i Milatovca. Početak rada nove pošte u Jovanovcu znači će i za oko 70 preduzetnika iz ovog kraja. Prostor za poštu ustupila je mesna zajednica, a opremili poštanski majstori. Kad imamo školu, a imamo školu, imamo deca, imamo fudbalski klub ovde, imamo crkvu, tu je pošta, čekamo ambulantu i Srbija se vraća sebi. Za nas starije, to je dobro došlo i za omladinu. Svaka vam čas. Za penzije, za penzije i sve. Ima Cvetevac, Jovanovac, Milatovac. Svi kažu, Jovanovčani zahvaljuju se, neverovatno. Pošta u Jovanovcu ima jedan šalter, internet kutak i umrežena je u aplikaciju Postis. Promo akcija Pošta Srbije Post Express za 99 dinara koje postiče preduzetništvo nastavljena je danas potpisivanjem ugovora sa prvim korisnicima poštanskih usluga iz Jovanovca, firmom Reset Center i zanatskom radnjom MPG Ivan Petrović.